Ana Bekuta našla je sve što je potrebno u jednom čoveku, njenu Milutinu. Iako nema vremena da se bavi kućnim poslovima, nas je zanimalo da li je došlo vreme za spremanje zimnice. A da li će je ona spremati ili ne, saznajte u nastavku. Folk pevačica Ana Bekuta decenijama važi za jednu od najkvalitetnijih i najboljih u svom poslu, a sada se prisetila svojih početaka. Iako je danas potpuno opuštena pred svojom publikom, ona je priznala da ju je na prvom nastupu trema pojela. Sećam se odlično svog prvog javnog nastupa jer sam imala strahovitu tremu koju sam zapravo tada počela da lečim. Moj prvi nastup je bio u okviru kulturno-umetničkog društva Sloga iz Pribojske banje, 70-ih godina. I pevala sam pesmu Moji dilbere kud se šećeš. Svega se sećam. Kao devojčica maštala je da bude učiteljica. To joj je jedina neostvarena želja. Da li žali zato što se nije ostvarila u toj ulozi? Pa evo danas sam učiteljica. U okviru Zvezda Granda na neki način ispunjavam tu neku svoju potajnu, odnosno neostvarenu želju. A kako je bilo pevačicino detinjstvo? Pa detinjstvo svakog od nas nosi svoje čari i draži. Naravno da je detinjstvo nekako najdraži deo života svih nas, ja to tako gledam. I najbezbrižniji, najsrećniji. Redovna je na društvenim mrežama, pa ispod svake slike obavezno napiše opis Sve sam stekla sama. Ona je svoju karijeru gradila postepeno, korak po korak, bez ikakvih skandala. Uspela je zahvaljujući svom slavijskom glasu. Koliko joj to imponuje? Pa svaki uspešan čovek treba da bude ponosan na svoj minuli rad. Tako da pesma Sve sam stekla sama oslikava u pravom smislu te reči moj život, moju borbu kroz život, moju požrtvovanost i tako dalje. Ana Bekuta se nedavno obratila svojoj prijateljici sa kojom se družila u mladosti, a koju nije videla decenijama. Apelovala je i zamolila da joj se obrati. Interesovalo nas je da li je dotična žena pokušala da stupi u kontakt sa pevačicom. Jesam. I da li vam se javila? Ne, nije još, uvek nemam nikakve vesti o tome. Nije, Radica se zvala, nije mi se javila. Nedavno je Anu njen dugogodišnji izabranik Milutin Mrkonjić obradovao kupivši joj novi automobil, budući da je on zbog novonastale situacije sa koronavirusom sprečen da je vozi. Zanimalo nas je kako je služi skupocena mašina i da li joj je čudno zato što je sama za volanom. A nije mi čudno, on je kod kuće, odmara se, sve vas pozdravlja, vi znate da on sjajno komunicira s vama. Pevačica je otkrila da li sprema zimnicu kao i sve domaćice u ovogodišnje doba. Volim zimnicu, ali ne umem da je spremam i zavidim ženama koje to umeju. To je za mene jedna onako instanca više od kulinarstva.